Ja, und sie chatten kein MKW. Oh, ja, ist das alles okay, komm. Ah. Oh ja, ich bin so wurscht. Gerade denn dich. Ich so wurscht. Ja, es ist interessant, sehr gut. Ja, es ist auch Trainer, Mensch. Nein, nein, ich soll nicht. Kein Contrario. Retrovisor iskaču po cesti, javo ljudi. E, tu te neko baš može gurnuti, gotovo. Da, odgovor. To je djelovi. Pajca, vrata su ti ostala. A, pizdu, makri. Meni si, zletit ćeš. Ovi su brzi, jako. Možda je nebo vidjeti. Ne, ovi ko preživim prvi za ovaj... Da, pa to je to. To rekao je Matej. Koji se trvi se, to gurale? Ovo je bilo poklon, ali ono. Baš ovo, kje sam tu pogurao ovaj zid. Da, točno sam bio za tebe. A, glupo, totalno, eto. Ovo je moram pogledat za ovaj, pa ne znam koja je pizda Matej. Gle, ovo još pokljeno, gdje... Dobro, nije me veš... Trotapka, gdje je to... Ili sam da, ono skreću u lijevo. Kažem ti, ja... Ja brem da ja nemam kotač, pa... Opće... Ja... Daj pogledaj, imam kotač ili nemam od ovak... A, jeboti, pa... Je, MG je pobjedio, pa ovo je... Jel imam kotač? Nevjerojatno. Uf, 40. Ovo je mrtvo. Ne, prvi. Kaj se ko se prvi odalji, gotovo je. Gle, razno, kada je trećeg i četvrtog, gled. 7 i 6. Da, na 3 smo bili zgura. Da, to nije bitno, nije. Dobro. Opa, ti na 5 došao, super je. Ma je, užas. Prvi zavio sam s ovoma zdeljicom se udario i zarotirao. Da. Da, i mene je neko pogodio isto u prvom zavoju me i zarotirao. Samo traga da nas. Da, ne seri, evo ti si mene... Neko me pogodio, frajer se od mene odbio od zida, evo. Od mene od zida. Pa ne, to je prvi taj zavoj. Sve sad? Sve to rally cross. Kako se ovo voze? Isto kružno. U bok te ovdje ima skok, no. Dobre, treći start. Focus Lancer Fiesta. Kada? Vim, treći se jedan, treći se jedan. Ključio sam. No, Mateo, naprijed sam. Išu, zadnji sam, nemoguće. Ma možda je bolje. Ja sam četvr. Još, šta mu nabil? Da neko me udario i zarotirio me namjerno. I ovaj kako se skliže, ovaj to ovo skraša. Znaš kaj, nije, ali tu baš ima namjerno koje očito napravite. A uvijek ti tako ima, ne? Baš je ne, baš sam napravio. Skočiš 65 metara, kaj brije ovo? Da, napravim se baš namjerno, mene zabije. O, pajci. Ideš po zivu, ideš je. E, jebem ti. A, dio, nisam ja, pogodio me ovo, traga majmu. Sorry. Evo, ja sam narješio quest. Kretan. Gdje, kak stade, prvi sad izdim materijal. Ovo je frajer nas je izbacio oboje sada. Da? Iz uprke. Je širok, pizdu materi, gdje sad mi pređe Aki. Ne znam, draži mi rally. I sad me pređe i Bad Max. Gle, ovi na kraju šesti završi. Pet, isus. Ovo je pet, zadnji. Baš skroz. Ma da, ovo je matijaža, baš ovo. E, pa...
Pa ne bi. Pa ne. Da. I bit ćeš onaj prozirak, ćeš biti par sekundi. Jebis ti to taktika, na ovoj vožnji. I ovo rizik. Znaš kaj, Matej, stavi, ako ćeš to ponavljati, stavi grup B. Oni su malo sporiji od ovdje. Pa da, pa ovo je open class. Da, ne vidim ništa, mislim nije. Bajce, dobio udarac. Prođe vrijeme. Zalutirio sam se 360 oko sebe i izgubio. 720. Ne, ma ništa. Jovi letaju vani. Ti odustaj. Daj ću pišiti igrat. Pozim ovo. A baš sam pripo 90 metara, ajde. Ništa. Ne mogu ovog lensera, ne mogu stić. Prebrzo. Češki bol. Doslovno, namjerno su mene zabio kuzicu za rotiranje. Pa što vidi da išao udarit namjerno. A da, pa imaš tako ekipe. To rešta driftova, jako ništa. Ne, idi u pizdu. Jel' ovo ti ne pizdu? Pa sam iza mene namjerno pezdu. Ne, ne, jebem ti. I još jedan krug. Ovo je lošo. Pa da, trebaš za koću pustiti da se pokrši. Užas tebi. To se krakiče. Vidim da je to krakiš. Da, ma nije kužde koncentracija. Nema. Ne bre, mogu gledam se rastić, ono nema šanse. Ovo je prebrzi, ovo je evo 10. Gdje su uzvarjeno? C4. Još sam i dobra startna mjesta i mojih pro 3. E, a dijelova ima po cijelo stazi. Pa ne mogu ga stići, ja puni gasa vozi. Jel nas vidiš, Mate? Ono, na guzici sam već dva kruga. Nema, frajer odlično vozi. Da, odlično, ovo je dobro. Da, ne mogu, nisam ono ustići. Igo je fajt svima dvije turbine u prljažnju. Da, da. Aj, Isus Krista. Ono, ostavio sam tako da prođe vrijeme i bok. Pa ne da mi se. Pino je afk. Pa da, ovo mi je užas, ovo je stvarno najveće. Ne, ovo je lenser i da ovaj kod nema bolji. A da, gled, koliki gap. Da je ono. Ja na nekog tipa rally, rail blaze. Možeš i trailblaze, možeš kaj god točite. Nan. Pre, ovo sam...